Dobrodošli na UMPS, druženje sa liderom. Uživaj. Ok. Dobroveče i dobrodošli na UMPS, druženje sa liderom. Moje ime je Nataša i ja sam član Udruženja mladih privrednika Srbije. Hvala vam što ste večeras sa nama, bilo da nas slušate preko Get Response-a ili Facebooka. Nadamo se da ste svi dobro i da se čuvate u ovoj situaciji. Za sve vas koji ranije niste bili na UMPS događajima, volela bih da vam predstavim Udruženje mladih privrednika Srbije. Mi smo nevladina organizacija koja se već 7 godina bavi promocijom preduzetništva i raznim edukativnim i networking aktivnostima za mlade preduzetnike u Srbiji. S obzirom na sadašnju situaciju, prešli smo na online događaje, tako da nam je april pun raznih radionica i druženja sa liderom, tako da posetite naš sajt www.umps.rs da pogledate nešto više o tome. Današnji događaj je deo našeg koncepta druženje sa liderom, gde se mi trudimo da mladim privrednicima predstavimo lidere iz Srbije koji su prošli neki zanimljiv preduzetnički put, ali da pokažemo kako su oni postali lideri ne iz ugla njihovog biznisa, već iz kroz neku životnu, psihološku priču o tome šta sve jedan lider prođe kroz svoju karijeru. S tim u vezi danas mi je velika čast da ugostim gospodina Bojana Lekovića, kojeg vi znate kao osnivača i direktora Kupujem Prodajem, međutim, on je mnogo, mnogo više od toga i ja ne bih trošila reči da ga predstavljam nešto dodatno, jer mislim da će sam to najbolje uspeti da uradi. Tako da, Bojane, dobrodošao, hvala ti što si sa nama ovde večeras. Bićemo otvoreni za sva pitanja, je li tako? Tako da pišite ovde na chatu, pišite u Facebook komentarima, bićemo sigurni da govorimo na sve. Bojane, hvala ti još jednom, nadam se da si dobro. Jesam, super sam, hvala tebi. Pa ajde, krenemo. Tako da, ajde da krenemo od toga da ispričamo ukratko kako si ti iz Niša došao do Holandije i kako od fakulteta do kompanije jedne. Ja sam studirao u Nišu elektroniku. To je meni bilo tada jako, jako interesantno i nekako u toliko studija sam se pitao šta će raditi u životu i onda jednostavno shvatio sam da je elektronika jako, jako interesantna i ostao sam na fakultetu na katedri za elektroniku. Međutim, vrlo brzo, pošto se desio neverovatan razvoj interneta krajem 90-ih, kad sam završio fakultet i kad sam bio asistent na fakultetu, on je počeo da mi interesuje. I takođe imao sam potrebu neku da vidim koliko bi ja bio dobar negde u inostranstvu. I onda se desio rat 99. godine. I to je ubrzalo, da kažem, tu ideju da odem negde u inostranstvo i jedan prijatelj mi je preporučio da probam Holandiju. Ja sam brzo našao spisak univerziteta, 3 su bila politehnička, poslao sam aplikacije na ta 3 i Delft, to je mali gradić pored Haga, inače poznat po univerzitetu, i vrlo brzo mi je ponudio, nakon što sam ja aplicirao kod njih, ponudio ovaj posao baš u grupi za telekomunikacije, tako sam počeo se bavim telekomunikacijama sa suštinom interneta. To je, da kažem, ukratko. Da, i sa te akademske neke karijere, rada na fakultetu, ne ideš direktno na preduzetništvo, ili tako, nego prvo se zapošljavaš u kompaniji. Pa da, znaš kako, taj put je malo duže bio kod mene. Znači, ja sam prvo, dok sam bio na fakultetu, maštao karijeri u akademiji. Znaš, najbolji studenti u to vreme su maštali da budu profesori. Tako i ja. Znači, prvo sam bio na fakultetu asistent, pa sam zamišljao da ću moju karijeru graditi negde na nekom univerzitetu i to do, ne znam, zvanja profesora. Ali prvi korak u tom pravcu je bilo da se doktoriram. I onda sam to počeo na univerzitetu u Delftu i vrlo brzo sam otkrio da to nije za me. Odnosno, razočarao sam se u taj moj akademski put. Razlog je bio dvojak. Znači, prvo nisam se baš nešto slagao sa šefom, no, nažalost, to smo otkrili nakon što sam počeo da radim, a ne
da kažem, u vreme intervjua, kad to inače trebaš da otkriješ. I drugi razlog je što sam jednostavno tada osetio da ja kulturno ne pripadam, da kažem, tom akademskom svetu. I onda sam posle nekog vremena, posle godinu dana od prilike, počeo tražim posao. I trebalo mi još pola godine da nađem posao i moj prvi posao u privredi je bio zapravo u holandskom kraljevskom telekomu, ovdje se ta kompanija zove KPN i to je najveća telekom kompanija u Holandiji i eto, to je, da kažem, početak moje karijere u suštini, ne akademski. Voljela bih malo dublje da uđemo u to, kako izgleda kada neko ko je želeo da bude u akademiji, da se bavi naučnim radom, shvati da ga to ne zadovoljava i odjednom nešto za što ste radili toliko dugo, sad treba da promeni, da se promeni i da se pređe na skroz drugačiji način rada. Kako se donese takva odluka? Je li ti bilo teško da presečeš i pređeš na skroz drugačiji karijerni put ili si zapravo samo bio uzbuđen i želao da što pre to počneš? Pa, znaš šta, bilo mi jako teško. Znači, prvo to je kao kad spoznaš da si bio u zabludi jako dugo i onda imaš jedan period kad ti zapravo si zbunjen. Znači, da li je to zaista tako? Znaš, da li je to neki impuls koji ja sad imam ili je to zbilja nešto problematično u mom životnom izboru? Znaš, i meni su na trenutke tako dolazile slike mene u nekom drugom ambijentu i onda se, da kažem, vraćala ta stara želja da se bavim naukom i onda, da kažem, u tom jednom periodu od možda sigurno godinu dana je to bila jedna borba Bojana koji je čovjek u suštini za biznis sa Bojanom koji je zamišljao sebe u akademskom svetu. I tu naravno moj šef, nažalost, nije pomogao, odnosno jeste pomogao odluku, ali nije pomogao da je ostanem na univerzitetu, jer se mi suštinski nismo mogli da složimo oko toga kako ja treba da radim istraživanje i jednostavno to me nekako guralo. A s druge strane je bilo puno, da kažem, nekih nadržaja. Na univerzitetu je bilo nekoliko događaja gde su velike kompanije dolazile i razgovarale sa studentima, znači pokušavale da vrbuju i studente i doktorante. Moj suprug u to vreme je počeo isto da radi u razvojnom delu ove kompanije i mi smo svake nedelje dobijali novine sa oglasima za posao, to su interni oglasi i novina je bila interna i meni to bilo jako interesantno. S treće strane, recimo, pustiš TV, upališ neke programe koji su recimo vezani za biznis i puno informacija vezano za to kako ekonomija radi dobro. To je bila 2000. godina, vreme kad se desio jedan veliki boom, pogotovo u IT svetu, u svetu internet biznisa, odnosno prvi poznati internet bubble se tada desio i bilo je, da kažem, potpuno normalno za nekog kao ja da počne da se baš interesuje za to. Tako da, to je u mom slučaju išlo parče po parče. Ja sam sve, da kažem, manje više u životu radio jedno prilično pažljivo i sporo. Da, i vidimo da to jeste pametno da se tako baš donose odluke, ali jel postoji danas neko žaljenje za naukom, jel bi se vratio malo nauci, jel ti to nedostaje, pošto to je negde ipak bio početak? Pa znaš kako, meni nije problem da ja praktikujem sada, da kažem, onaj metod koji sam tada usvojio ili recimo da razmišljam dosta, tako da ja u tom smislu nikad se nisam odvojio od naučnog metoda. Sad, to što ja nisam ostao na univerzitetu, mislim, nije mi žao. Proveo sam ukupno 4 godine na dva univerziteta, a posledno kasnije u toku karijere i na trećem univerzitetu, istina u potpuno drugoj oblasti, je stano, ja bih rekao, plemenilo moj život ili karijeru, ali nemam neki osjećaj, da kažem, da mi je žao. Sad ovako kad me pitaš racionalno, nije mi žao zbog toga što to nisam završio, što nisam stavio, da kažem, tačku na i. I istina, imam povremeno košmare koji su
recimo jednom u pola godine se desi, koji su manje više svi na istu temu, a to je da ja sedim negde u nekoj školi, neki put je to osnovna, neki put srednja, a neki put fakultet, i da shvatam da eto nisam završio. A da sam bio u zabludi zapravo da jesam. Eto, to me malo progoni. Ne znam, to je posle shvatio da imam ovaj, strah od propuštanja. Možda to ima veze s tim, ne znam. Da, ali mislim, to je ovaj, svakako nešto što deluje mi sada i dalje koristiš u svom radu, mislim sve to naučno što si učio. Često govorimo o tome da li je za biznis potrebna škola, završeni fakulteti, vidimo dosta firmi koje više ne traže diplome i tako dalje. Već si napomenula da dosta taj način razmišljenja koji si stekao, naučni metod koji si stekao kroz fakultet i dalje koristiš, ali koje ti mišljenje generalno o tome koliko je akademsko angažovanje važno za uspešno liderstvo i vođenje posla? Pa, znaš kako, prvo ja bih tu razdvojio dve stvari. Znači, vođenje posla kao biznismen i vođenje posla kao preduzetnik, to su ipak različite stvari. Znači, preduzetnik je neko ko je spreman na veliki rizik i na veliku žrtvu. I to ne znači neophodno ti moraš da imaš ne znam kakvu školu. I preduzetnika ima u našoj okolini, vi ćete, svako može da se okrene da vidi neko ko je, da kažem, vrlo preduzetan. Takvi ljudi su zlata vredni, oni pokreću stvari. A kad vodiš biznis, ti opet možeš da vodiš biznis koji je neko nekada izgradio, pa ti ne znaš ni kako se to desilo, nije ni bitno na kraju voditi biznis koji je, da kažem, podmazana mašina, može da bude svi sasvim jednostavno, a možeš i da gradiš. I sad sve u zavisnosti od situacije u kojoj si, nešto ti može više da treba, da kažemo, ti kvaliteta koje imaš. Recimo, ako si u ranoj fazi nekog biznisa, ako si izgradio nešto ili krećeš da gradiš startup, onda je bolje da si preduzetničkog duha. I tu škola, da kažem, nije primarna. Škola postaje jako bitna u trenutku kad se stvari enormno komplikuju, i onda je zgodno biti inženjer, zgodno biti, ne znam, neko ko je analitičan, zgodno je biti matematičar, ne, razumeš, nešto je tada, onda, međutim, ono što isto može da se desi tada jeste da ti nađeš te ljude. Znači, nije neophodno da ti baš budeš sve ili dobar. Tako ništa drugo, trebaš da umeš da prepoznaš ljude koji mogu da ti pomognu u tom. Tako da, eto, ima malo onako pomešano osjećanje što se tiče da li ti treba diplome ili ne. Mi, recimo, u firmi imamo 23 ljudi, ja sam jedan od 23, ja sam samo moj diplomu. Znači, to nije preduslov za rad u kupujem prodajem? Nije kod nas, ne. Znači, jednostavno gledamo i vrlo brzo ti iz razgovora vidiš s kim imaš posla i sad, to sam i ovde naučio u Holandiji jako rano kad sam prve oglase za posao video, da je njima stajalo, recimo, ako se tražio neki nivo, kažu neophodno je ili fakultet ili viša škola, ili dokaz da se kroz radno iskustvo stekao taj nivo. Ja mislim da, znači u Holandiji je to slučaj. Jednostavno, ne znam da li su ljudi uspeli da uhvate da živim iz 20 godina u Holandiji. Znači, od 2000 20 godine je prošlo i ovaj, tu je bilo svašta, nešto se dešavalo, ali meni se ovaj, tokom karijere dešavalo isto tražen posao i da gledam oglase za posao i tu je naravno gledaš 10 i uklapaš u potrebe poslodavaca i ono što mi je bilo interesantno, skoro nikad nisu tražili neku diplomu, skoro nikad. Pa i tako smo mi, da kažem, u našem biznisu, ne da smo sad kopirali Holanđan u tom smislu, nego jednostavno po logici stvari se opredeljivali uvek za stav, za talenat, za sposobnost nečije da se izgradi bez obzira da li je to bilo kroz školu ili ne. Kad smo već kod apliciranja za posao, ovaj, ja znam iz tvojih intervjua jednu lepu anegdotu, da si jedan od poslova u Holandiji zapravo dobio, da kažemo, pukom srećom. Pa je li bih teo da podeliš s nama šta se tu desilo i zapravo da izvučemo neku pouku iz te priče, koliko je važna sreća
na našem razvojnom putu, naročito u poslu? Znaš kako, ja mislim da sreća hrabre prati. Znači, ti moraš da budeš hrabar, aktivan, moraš da budeš vredan i onda će se desiti nešto. Znaš, to je i ono što su nekad stari Grci nazvali kvantitet rađa kvalitet. Jel? Znači, taj kvalitet koji ti se desi u datom trenutku neki nazivaju srećom, a ono je zapravo posljedica velike aktivnosti. E sad, u ovoj mojoj situaciji, tako kažem, to je bilo sreće u nesreći, zato što sam imao peh prvog dana na poslu u Telekomu, to je bilo 1. oktobra 2001. godine, meni je šef rekao da ću dobiti otkaz, što nije baš prijatno i nisam bio sam. Zašto baš ja da dobijem otkaz? Zato što sam došao zadnju kompaniju. I ovde postoji pravilo last in, first out. I 5000 ljudi još tada dobilo otkaz, velika je to bila kompanija u to vreme, još uvek je 30.000 ljudi je tada radilo, 5000 je moralo da napusti kompaniju. I ja sam, zato što je velika kompanija, imao prilike da vidim da li negde u nekom drugom delu, kroz opet onu novinu, internu, postoji potrebe, znači, pošto se u različitim delovima kompanije u različito vreme dešavale reorganizacije, ljudi su gubili posao u talasima, i onda kad bi neki otišli, inače kad se desi takva reorganizacija, obično i ljudi sami idu, i onda bi se dešavale rupe. I onda sam gledao gde ja mogu, u koju rupu mogu da uskočim, jel? Ja, silno sam želeo da se vratim u tu kompaniju. Znači, toliko sam voleo činjenicu da sam postao, da kažem, deo KPN-a, da mi nikakav problem nije bilo čak ni to što su mi rekli ću dobiti otkaze, samo gledao kako da nađem način da se vratim. I u mobilnom delu, odnosno u headquartersu mobilne divizije, se desila potreba, ja sam u toj novini pronašao konkurs koji je glasio ovako: I'm a content support engineer. I ništa nisam znao šta znači te reči, sem inženjer. To je jedina veza s tim. I ja sam aplicirao za tu poziciju. Ono što mi je privuklo pažnju bilo je to što je u pitanju pozicija u headquartersu. Vrlo je neobično da si inženjer traži u headquartersu. I šta će biti, to je bila pozicija za jedan novi projekat ili u okviru jednog novog projekta sa Japancima. To je, da kažem, projekta gde su Holanđani pokušali da, i uspeli na kraju, da uvedu prvi internet na mobilom u Evropi, tako što su kontraktovali japanski Entity Docomo, odnosno kupili licencu od njih, pošto je japanski Entity Docomo to vreme najveća kompanija na svetu, to uspešno uradio u Japanu. Znači, prvi internet na mobilnom na svetu se desio u Japanu, a onda, kad je Evropa u pitanju, od strane holandskog KPN-a, prvo u Nemačku, pa onda u Holandiji. I ja sam se javio na taj posao, oni su nespretno napisali o čemu se to radi, niko živi nije razumio šta je to, pa nisam ja, ali ispalo da sam ja bio jedini koji se javio na taj posao, i onda bilo je samo, da kažem, pro forme da im se dopadnem na intervju. U to vreme sam čak i počeo lepo da pričam holandski, tako da im je to prilično imponovalo što sam za tako kratko vreme bio u stanju da imam intervju na holandskom. Procenili su da sam sasvim ok, tako sam dobio taj posao i to se ispostavilo nešto fenomenalno. I ostaješ na tom poslu? Bio sam, 5 godina sam proveo na toj poziciji, bio sam u headquartersu, što znači sam radio za 3 kompanije u okviru naše grupe, za nemački E+, holandski KPN Mobile i za belgijski Base. I faktički kao staff sam se bavio raznim stvarima, od recimo tehnološkog konsultinga za upravni odbor, vođenja projekata kao projekt menadžer, razvijanja servisa kao produkt menadžer. Imao sam prilike baš da jedan vrlo interesantan period tehnološkog razvoja Telekoma držim u rukama, zahvaljujući eto tim okolnostima, odnosno toj sreći, mogu da kažem. Sad,
Sad sve to zvuči kao veoma uzbudljiv posao i nešto da si mogao dosta da učiš, da neke inovativne stvari uvodiš, bilo je u stvarno velikoj, jakoj kompaniji i slično. Kako onda ponovo praviš ogromnu odluku, znači prvo od toga da s fakulteta pređeš u kompaniju, a sada iz kompanije u preduzetništvo, kako postaješ sad preduzetnik, kako počinje ta ideja, kako se gradi kupujem, prodajem, u smislu i dalje imaš snove sada da si u Telekomu kao što misliš da si na fakultetu kao da je nešto nezavršeno ili je to bila svesna odluka da prelaziš u preduzetništvo i kreće nešto novo? Pa opet nije, znači opet na pačiće i opet konfuzija u glavi, naravno. Ono što znam jeste da me od malena pratila želja da imam svoj biznis još od, ne znam, srednje škole, fakultete, tako lagano su se, da kažem, povremeno pojavljivale te slike, ali ja nikad nisam verovao da je to mogu, znaš. I na kraju ti se školeš za inženjera i onda misliš, pa čekaj, prirodno je da inženjer radi u nekoj velikoj kompaniji, ako je telekom inženjer u telekom kompaniji. Ono što sam vrlo brzo shvatio jeste da telekom inženjer zapravo u telekom kompaniji na pogrešnom mjestu. Deluje paradoksalno, ali je tako. Zato što telekom kompanija zapravo se bavi razvojem servisa i prodajem tih servisa. Znači tamo su glavni ljudi, da kažem, business developeri, service developeri, proces menadžeri, prodavci, marketaši. A inženjerijom se bave tehnološke kompanije koje snabdevaju telekom operatera. I to je recimo jedna od prvih većih spoznaja kada sam ja shvatio da ja zapravo kao inženjer nisam baš na, da kažem, na pravom mestu ako bi želeo da praktikujem. Vidiš kako se to desilo, znači prva akademija, pa shvatiš da ti hoćeš da budeš u privredi, pa kažeš, ok, ja sam inženjer, pa odeš u privredu, pa tamo shvatiš, čekaj, ni inženjer nije baš najbolje. Tako sam ja lagano sam evoluirao i razumeo sam zapravo da je biznis nešto što je u suštini jako, jako interesantno. I zbog toga sam se sve više približavao tim, da kažem, slikama iz detinjstva, da sam ja u suštini biznismen, preduzetnik, znaš. I onda je moj tehnološki i inženjerski background bio jako zgodan. Bio sam u suštini prilično siguran u ono što sam pričao, recimo, u društvu ljudi ili kolega, ako bi nešto trebali da pravimo, da gradimo, da analiziramo, to mi je jednostavno dobro išlo. I u više navrata se desile, tako da kažem, neke slike, odnosno ti impulsi. Recimo, jedna od njih je spoznaja da ovde postoji, ovde u Holandiji još u to vreme, postoje vrlo popularni sajtovi. Jedan od njih je, recimo, holandski Marktplaats. Vrlo brzo se shvatio koliko je to zgodno i korisno za društvo i onda mi to ostalo kao želje da, recimo, tako nešto bi bilo interesantno pokrenuti u Srbiji. Naravno, imao sam veze zbog porodice stalno sa Srbijom. Sa druge strane, naš management nas je stalno gurao u neki razvoj skillova, kompetencija. Išli smo vrlo često, ne samo ja, ljudi koji su bili u tom headquartersu na razne kurse. Znači. I onda ti kad god otkriješ nešto novo, to ti kao jedan svet novi se otkrije. E, i još jedan vrlo bitan detalj ili okolnost. U velikim kompanijama, pogotovo na zapadu, zato što se sve menja relativno brzo, svake godine imaju reorganizaciju. I ja, naravno, pošto sam prvi put izgubio posao, ja sam stalno bio nekako spreman na mogućnost da ću nekada izgubiti posao. I onda svake godine se dešavala reorganizacija u kojima sam gledao da li će ove, bez obzira na, da kažem, uspešnu karijeru, na to što sam ja računao da i te kako značim kompaniji, to u jednom velikom sistemu gde postoji velika redundansa, ništa ne znači, to je kad dođe poplava, koliko god da si ti veliko drvo, postoji rizik da te ta poplava obali i da te odnese. I, i tako sam počeo negde u drugoj polovini tih 10 godina u KPN-u, da sve više razmišljamo o biznisu i tako se rodila ideja da kažem šta ćemo da radimo i tu nisam sam, naravno tu razmišljam sam sa bratom mojim koji je u Nišu u to vreme bio i sa suprugom
i negdje 2007. godine smo na našem odmoru prelomili to i tako se krenuo. Ja sam još uvijek ostao, da kažem, da radim u kompaniji, a 2011. krajem 2011. se ponovo desilo da dobijem otkaz i tako sam završio taj deo karijere. I sada vodiš Kupujem, prodajem, ali iz Holandije. Napomenuo si već da si imao ljude koji u Srbiji su održavali tu ideju, počeli ste zajedno i slično. Koliko je to što si u Holandiji uticalo pre svega na stvaranje ideje? Već vidimo, znači, video su slične sajtove u Holandiji, u Srbiji nije postojalo ništa tako, doneo si inovaciju u Srbiju koja se i dan danas koristi. Kako izgleda, koliko je uticalo to što si bio u Zapadnoj Evropi i toliko aktivan u Zapadnoj Evropi na stvaranje ideje i kako sad to što si u Holandiji utiče na vođenje posla? Jer ipak uvek zamišljamo da je direktor tu u kancelariji, sedi sa nama, radi, posmatra nas i slično. Kako je to kada je na daljinu? Znaš šta, neobično u svakom slučaju. Ajde prvo od pozadi da odgovorim na pitanje. Znači, moj posao kao direktora kompanije je iz mog ugla pre svega misao. Znači, nije neophodno da se ja bavim nekim operativnim stvarima, a onim stvarima kojim želim da se bavim zajedno sa kolegama iz tima, to sasvim ok ide online. Znači, mi smo vrlo često na vezi, a recimo po potrebi sam ja relativno često u Srbiji, prošle godine sam bio jednomesečno. I onda je čak to i blagotvorno, znači, ja dođem kao gost, budem tamo i vidim iz potpuno jednog drugog ugla stvari, jel? Znači, nisam kao kuvana žaba potpuno, da kažem, izgubio osjećaj za toplu vodu u kojoj sam, nego sam došao sa strane, gurno prst, vidio da je toplo i da to nije dobro i onda tako menjamo stvari. Tako da, sa te strane, na svu sreću, činjenica da sam ja ovde, da je, da kažem, ceo biznis u Srbiji, ništa nam, mi smo inače distribuirana firma, ništa nam nije problem, nas ima na nekoliko lokacija, tako da svi možemo reći da nismo zajedno, jel? Fizički, nego smo zajedno virtualno. A pogotovo sad u ovoj situaciji kad svi rade od kuće u našem biznisu, svi su zapravo, da kažem... Tako da i nije velika promjena sada. Da, tako da u tom smislu nije. E sad, znači, to je što se tiče odstojanja, ali naravno postoje tu izazovi razni, znaš. Možda je analogija dobra, recimo, sa, ako se ratuje pa na frontu, znaš, recimo, ljudi koji vode strategiju ratovanja, generali koji prave planove, oni nisu na prvoj liniji fronta. Znači, oni sede negde, bitno je samo da imaju sve informacije. I to je ključno da ti, inače u bilo kom biznisu, je ključno da imaš odličnu komunikaciju sa saradnicima, da su svi tokovi informacije jako, jako dobri. E, sad na prvi deo pitanja da odgovorim, sama Holandija je vrlo interesantna i u mom slučaju blagotvorno, zato što je izuzetno napredno društvo. Holandija u svakom pogledu, pogotovo infrastrukturnom, je jedna od najboljih zemalja na svetu. Recimo, ovde je u još 2000. penetracija interneta bila jako velika. Ja sećam kada sam hteo, kad sam trebao, morao zapravo osiguranje da sklopim, nisam mogao tada da odem u neku osiguravajuću kuću fizički, nego sam morao to preko interneta, da radim još 2000. godine. Tako da je tu gomila, da kažem, ideja se definitivno i desila i dan danas, znači ja sam ovde non stop izložen najnovim inovacijama koje su verovatno globalno gledano u vrlo ranoj fazi. I onda možeš da vidiš da li nešto ima smisla i ovde, a pogotovo sa nekim kašnjenjem, recimo u Srbiji. Tako da je, znači imao sam običaj kad sednem u avion, da kažem, da idem u film, pošto je Srbija kao film, vrlo interesantno i lepo, meni jako drago kad god idem u Srbiju. A recimo, Rale bi rekao, to je povratak u prošlost, a kad sednem u avion pa se vratim u Holandiju, to je back to future, povratak u budućnost. I tako, eto, to je doživljaj. Firme kao što je Kupujem, prodajem, da nas dovedu do te budućnosti, što je
zaista lepo. Sad, upoznali smo se negde sa tom pričom, tvojim razvojnim putem što se tiče CV-a, da kažem. Ajde malo da razgovaramo o liderstvu i osobinama koje su potrebne za liderstvo. Šta bi ti rekao, šta je tajna dobrog menadžmenta, šta je tajna dobrog lidera, kako on vodi ljude, kako ih inspiriše i kako čini da njegov biznis raste? Kao prvo moram da kažem da ja to tek otkrijem. Znači, nemam ja sad neke savete koji su 100% sigurni u smislu provereni i tako. Znači, proces učenja traje kod mene i ja sam došao do nekih uvida, oni su za sada ok, međutim, kako vreme odmiče, ja tako poliram te uvide, oni su sve bolji, što znači da zapravo i u trenutku nekom kad ih imam i nisu bili najbolji. Znači, ja, ako gledam sebe lično, ja se dosta promenio kao čovjek i ovaj Bojan sada nije isti onaj kao onaj od pre dve godine ili pre čak pola godine, što znači da ja sada isto prilično možda sam u zabludi što se tiče nekih stvari. E sad, tu imaš, ja mislim da je ključno kad pričamo o liderima ili ljudima koji vode neki posao, ključne su veštine ili kompetencije. Znači, ne neophodno konkretno znanje vezano za neku materiju, jer to ako biznis raste, ti imaš da dovedeš ljude, profesionalce koji će ti pomoći da to rešiš, nego tvoja sposobnost zapravo da izgradiš tim i da recimo organizaciju učiniš efikasnom i da tu organizaciju ili biznis skaliraš, kako recimo raste potreba, kako se tržište razvija, pa onda ono krene da vuče više ili da kreira veću, da kažem, potražnju za tvojim proizvodom ili uslugom, ti onda moraš kao kompanija da budeš u stanju da odgovoriš na te potrebe. E, da bi to bio u stanju, ti moraš na vreme da predviđaš te, da kažem, potrebe ili razvoj kompanije, zato što nije lako naći novog čoveka sad, znači treba ti neko vreme, nije lako sigurno napraviti tim, nije lako, treba ti neko vreme da taj tim profunkcioniše. I ja bih rekao da je vjerojatno jako dobra, korisna osobina, recimo svih ovih skillova koje sam pomenuo, da imaš sposobnost predviđanja budućnosti, to ono što zovu vizionarstvo. Znači da možda zamisliš kako će izgledati budućnost, koje je tvoje mesto u toj budućnosti, to ono što kažu misija, i da napraviš strategiju kako ćeš ti da realizuješ tu misiju. Znači, ali u svakom pogledu, recimo, ne znam, tehnološki, sa ljudima, odnosno sa timovima, kako ćeš da uključuješ drugi ljudi. Ja inače u ovom poslu daleko toga sam sam. Imam kolege iz management tima i sve naše kolege iz kompanije na koje sam izuzetno ponosan. I mi to zajedno sve, da kažem, radimo sada. Prčkamo, što bi se reklo. Tako da, eto, ja mislim da je ta sposobnost nečija da ljude zainteresuje, znaš, da se oni svi zajedno igraju, da svi uživaju u tom poslu, da nađe te ljude i da ih onda na taj način uplete, je jako bitna stvar. A naravno i ova vizija i strategija, kako se stvari. A kako onda naći balans, neki da kažem, između podsticanja inovativnosti kod zaposlenih, a s druge strane da se oni drže odgovorni za ono što rade? Jer često vidimo taj problem, motivišu radnike da budu inovativni, da daju nove ideje, a onda s druge strane ili mi ne dajemo priliku da to realizuje ili im se dosta smanji odgovornost prema menadžmentu i prema njihovom zadatku, jer misle da mogu da inoviraju mnogo, da probaju nešto novo stalno i slično. Znaš kako, ima to je komplikovana stvar, naravno, u svakom poslu. Ono što želiš jeste da inicijativa, prvo želiš da ti svaki čovjek unutar firme ima inicijativu. Znači, da bi on imao inicijativu, on treba bude motivisan i da je ambiciozan, tako. Znači, ti imaš kao, recimo, lider ili kao šef, imaš obavezu da kreiraš ambijent u kome će ljudi biti slobodni, odnosno osjećati se slobodno da nešto pokrenu, da neće osjećati strah od greške, po meni jako bitno,
I to je, da kažem, znači kreiranje kulture u kojoj, otvorene kulture u kojoj ljudi imaju tu slobodu da, da ovaj, se pokažu. Naravno, to je jedan deo samo. Drugi deo mora dođi iz tih ljudi. Znači, moraš da ih nađeš tako da oni vole taj posao. I zato, kaže kolega moj, za motivaciju su odgovorne obe strane 100%. Isto kao i za komunikaciju. I eto, samo me podsjeti šta si me još pitala sad. To je bilo više manje poenta. Znači, kako da ih motivišemo, da li da s druge strane ipak budu odgovorni za svoj posao. A onda sad, znači jednom kad ti, kad kreiraš takvu kulturu, ono što isto želiš jeste da ljudi, da kažem, sa svojom inicijativom budu u liniji potreba biznisa. Znaš, jer nije ideja, recimo ako se mi bavimo, ako smo mi platforma koja povezuje ljude po osnovu njihove želje da trguju, onda inicijativa koja ima veze sa, recimo, zaštitom životinja, prava životinja. Nema baš mnogo veze sa našim biznisom. Naš. A ljudima svašta može da padne na pamet. Što ne bi ovo, što ne bi ono. Ti imaš community, imaš veliki broj korisnika. I sad, pazi, ti želiš da izgradiš sistem zapravo gde će ljudi biti sami u stanju da provere svoje ideje i inicijativu, da li ona ima smisla. Da bi to uradio, ti moraš jako lepo da komuniciraš ljudima u kompaniji, ono što sam pomenuo malo pre, znači koja je vizija budućnosti, koje je naše mesto u toj budućnosti, čime se mi bavimo, u čemu smo dobri, gde nismo dobri, šta treba zapravo, a šta ne treba, i da stalno teraš ljudi i podsjećaš da svoje ideje guraju kroz te filtre. Mi smo nekad davno, ja sam osetio da kažem da tu možda bude problem, i onda sam jedan od prvih radnih procesa koji smo definisali u jednom dokumentu koji se zva radna kultura naše kompanije, bi inovativni proces. I onda u okviru tog inovativnog procesa smo rekli da svako ima mogućnost da da neku ideju, ali da ne bi sad nas nekoliko koji smo, da kažem, na vrhu stalno odbacivali neke ideje, mi smo ponudili jedan tool misaoni ljudima da znaju da li im ideja je dobra ili ne. Znači, jedna od ključnih tu stvari je da li postoje različiti način da se realizuje neke ideje. Da li je ona prvo u liniji ciljeva poslovnih, pa onda ako jeste, da li postoje različiti načini, pa onda koji je najefikasniji način, pa ne znam koliki je trošak, koliki je benefit i tako, tako dalje. Ti kad je malo ispečeš, onda dobiješ jako kvalitetnu ideju i kad se to desi više puta, čovjek stekne poverenje, a čovjek, znači ja kao, recimo, lider, menadžer, imam poverenje da on ima jako dobre ideje, a on s druge strane gradi samopouzdanje i uzima sve veće odgovore. Znači, to je postepeni proces koji počinje od, ne znam, došao je novi čovjek, upoznaje se sa firmom, pa ga malo mikromenadžuješ, pa se on zapravo hrabri, jača mu se samopouzdanje i onda kad vidiš da to ide sve super, potpuno prepustiš stvari, naravno očekuješ ako naleti na neki, na neku nedoumicu, dilemu da te konsultuje, čisto bi podelili odgovornost. Čini mi se da je to u našem razgovoru se provlači ta priča da su mali koraci potrebni ka nečemu, da li kroz karijeru, u donošenju odluka ili u građenju baš te motivacije i inicijative kod radnika, da je veoma važno da idemo malo po malo. I s tim u vezi imam pitanje, rekao si da ne znaš tajnu dobrog menadžmenta i da ne postoji taj neki recept, ali kako se on uči osim kroz iskustvo? U dosta intervjua govoriš o tome da stalno radiš na svojim znanjima i veštinama i evo sad smo bombardovani raznim sadržajima zbog izolacije, šta sve možemo da radimo u slobodno vreme, da učimo i tako dalje. Koji bi bio tvoj savjet za ove koji nas slušaju? Kako možemo da učimo o liderstvu, o biznisu, preduzetništvu? Ja mogu da podelim moje iskustvo samo, znaš, to je, ne mogu da kažem da je za svakog ono dobro, jer je to prilično individualna stvar. Ja sam uvek kombinovao nekoliko stvari, znači kombinovao sam nauku koju sam dobio od drugih, bilo kroz recimo neke edukacije, knjige, sa, da kažem, eksperimentima, probama,
odnosno ličnom praksom i sopstvenim uvidima. Znači, dosta sam razmišljao, još činjenica sam ovdje u Holandiji, nisam, nemam da kažem, operativne obaveze, odnosno imam ih onoliko koliko želim i daje puno prostora za razmišljanje. I onda desi se neki problem i onda razmišljaš puno o tom i dođeš do nekog uvida. Uvidi su vrlo moćan, da kažem, instrument za učenje. Kroz istoriju smo imali ljude koji su nevjerojatne stvari otkrili uvidima, a tome smo otkrili, odnosno otkrili stari Grci, razmišljanje. Nije bilo eksperimenta tada. Niti su mogli negdje da pročitaju. Einstein je došao do najvećih teorija u istoriji čovečanstva, verovatno, u vidima, bez eksperimenta. I ja mislim da je to vrlo moćan alat, znači, a da bi došao do uvida moraš puno da razmišljaš. Znači, samo treba sebe naterati da o nekoj situaciji koja se desila temeljno razmišljaš. I naravno tu moraš da imaš malo i taj analitički mindset, kao Sherlock Holmes. Znači, bitno je da staneš kod nekog događaja i da kažeš čekaj, stani, ovo jeste sitnica, ali da vidimo šta se tu zapravo desilo. Kako sam ja to mogu da izbegnem, jer danas sitnica, sutra krupna stvar. I eto, na taj način. Ne znam sad da li ti to odgovorilo na pitanje. Zapravo da, nije konvencionalni odgovor i drago mi je što je ovakav, jer kao što sam već rekla, bombarduju nas time, čitaj, uči, gleda i snimke i naravno sve to može da pomogne i svakako razvija veštine da dolazimo do uvida, ali ovo je jedan stvarno dobar savjet da treba da sednemo i da reflektujemo o tome šta nam se desilo i šta su bile greške ili dobre stvari. Da, zašto recimo ja na svom LinkedIn profilu delim to. Znači, skoro svaki post, dobro, nije baš skoro svaki, ali dosta njih su uvidi iz tog dana. Znači, nešto sam, imao sam neki problem na poslu i onda sam seo razmislio o tome i onda sam pokušao da ga skupim u jednu prostu rečenicu i stavio. I sad, naravno, neko se prepozna u tome i kaže, aha, sjajno, a neko se ne prepozna zato što nije imao takav problem u praksi i onda samo prođe preko toga i tako. Recimo to je eto moj metod, puno razmišljanja i naravno pitaš, znaš šta, većina ljudi u biznisu koji vode biznis ne mogu da imaju, nema upustva, znači nema handbook za dobar management i onda moraš da ili razmišljaš ili da nađeš nekog ko ima neko iskustvo pa da ga pitaš, ali opet moraš da prevedeš na svoju situaciju. Da, pominješ dosta to razmišljanje svakodnevno i ranije kad smo pričali, deluje kao da je misleni proces veliki deo tvog dana. I generalno kad gledamo ljude sa karijerom kao što je tvoja, dosta dinamična i dosta novih stvari se stalno dešava, mora čovjek da se prilagođava na promene i slično. Koliko je važno kako koristimo svoje slobodno vrijeme, koliko su važni ljudi koji su zapravo neki sistem podrške oko tebe i koliko ti to znači? Kako provodiš svoje slobodno vrijeme? Ili imaš neki hobi koji nije razmišljanje o poslu, učenje o poslu, vođenje posla i sl. Nažalost, ne. Ne? Da, i vidiš, tu je razlika sad između čoveka koji, recimo, vodi biznis samo i preduzetnika. Znači, preduzetnici su potpuno celim telom i dušom u tom. Znaš, ja kad ustanem, prvo što mi padne na pamet je posao. Znači, nešto što mi mučilo prethodnog dana, nešto mi treba do kasno uveče. Znači, preduzetnici nemaju podelu na radno vreme i vreme odmora. Sem ako nešto ne prelomno u životu, kažu ne, meni to ne interesuje, ali meni sad, da budem iskren, nije baš lako da se stavim u tu situaciju, ne znam. To je, da kažem, ima posljedično, znači situacija je takva da ja nemam, da kažem, slobodnog vremena u suštini, odnosno vrlo malo. I kad ga imam, onda sa porodicom ga trošim i onda pričam o poslu, ili svako priča o nekim svojim izazovima, problemima. I onda taj čak naše druženje porodično liči na sastanke, a obično je večera vreme kad se skupimo, to je u Holandiji nacionalno, u 6 sati uveče, posle podne, i onda svako
kaže nešto što ga je preokupiralo tog dana. Imao sam ranije hobi, istina, volao sam da slikam, čak ima nekih zadnji grafika ili slika po kući, ali davno više nema vremena. I naravno, on je sport, to da, znači, ali to nije, da kažem, ne znam kako bi sad to definisao, to više računam kao radnu obavezu, baviti se sportom nego hobi. Da, upravo, znači, poenta je da postoji ta neka stvar koja nas podstiče da bolje razmišljamo i radimo, na primjer, kao što je sport ili raspravljanje i razgovaranje o poslu sa porodicom, sa bliskim ljudima. Da, sa bliskim ljudima i meni najinteresantnije je da pričamo o izazovima nekim. Recimo, kad vodiš biznis, ti ne baviš se samo, da kažem, recimo, proizvodnom biznisom, nego ti baviš ljudima. Znači, ti si dosta već ušao u psihologiju. Neki, čak i marketing je dosta vezan za psihologiju i onda je to fascinantno u suštini. Znači, to je recimo oblast u kojoj ništa nisam znao. I onda sam, kad sam otkrio da mi je tu velika potreba, sam strašno žudio da upoznam ljude koji mogu to da me nekako oplemeni. I onda bilo kakav razgovor sa tim ljudima meni puno znači, znaš. E sad, neko bi sa strane, ako sluša to, rekao, pa ovo ne pričaju o poslu. Znači, to je nešto, neki hobi sad. Pa da, mislim, to potvrđuje ono što se često pominje, da preduzetnici stvarno nemaju radno vreme i da to nije samo posao, već i poziv i da svaki preduzetnik živi svoj posao, da kažem, na neki način. Stvarno je lepo videti koliko voliš svoj posao i koliko si motivisan u njemu, zaista daje neku motivaciju. I hvala ti što si podelio s nama sve ove savete i svoje iskustvo. S obzirom da se bližimo kraju, ja bih sad prešla na neka pitanja generalno o poslovnoj klimi. Pre svega, kakvo je tvoje mišljenje o poslovnoj klimi u Srbiji, naročito u vašoj industriji, i kako misliš da će ova sadašnja situacija sa pandemijom i vanrednim stanjem da utiče na poslovanje u Srbiji? Znaš kako, ja sam od uvijek bio optimističan i pa ja gledam na Srbiju kao na zemlju koja ima ogroman potencijal za razvoj. To je sjajno. Znači, ako gledam sad, upoređujem Holandiju i Srbiju, u Srbiji ima mnogo više poslovne prilike nego u Holandiji, jer u Holandiji manje više sve razgrabljeno. Znači, tu su ogromne kompanije, multinacionalne. Vrlo je teško naći sada dobru poslovnu ideju koja može na holandskom tržištu da uzme mah. Mnogo je teže po meni u Holandiji ili uopšte u Evropi nego u Americi, gde recimo postoji kultura velikih investicijnih fonda, odnosno kako se zove ovih venture fonda. Tako, da, ovih angel investors. I ovde toga nema. Postoje neki, da kažem, veliki fondovi na nivou cele Evropske unije, tako da oni sa tim fondovima pokušavaju da pomognu preduzetničku klimu, ali generalno nije lako. S druge strane, ni u Srbiji nije lako iskreno, ali nema te toliko velike i jake konkurencije i ti možeš u principu relativno, mislim, lako da dođeš do neke dobre poslovne ideje, pri čemu čak ti nije i neophodno puno para, treba ti puno volje, truda, i ako ne možeš sam, onda se udružuješ sa ljudima i zajedno nešto probati, počinu. Tako da ja, sad što bi Rale, moj brat, koji je najveći preduzetnik koga ja znam, rekao, Srbija je Eldorado za preduzetništvo. Mi toliko imamo poslovnih ideja, ali nam je problem mnogo više, da kažem, ono što je svima problem, resursi za realizaciju tih ideja. To su pre svega vreme, ljudi, pa na kraju i novac, naravno, i zato moraš da se fokusiraš na da kažem, ono gde si ti najjači, gde si najbolji. E, a što se tiče ove situacije, pandemije, ja, naravno, zbog našeg posla sam obavezan manje više da pratim šta se dešava. Ja sam prilično siguran da smo mi ušli u drugo poluvreme, znači da je prvo ružno poluvreme iza nas i da smo krenuli, da kažem, sad u razrešenje te krize i da će nakon toga da krene buđenje privrede i buđenje, da kažem, naše
kao ljudi, jel, pošto je ovo sad, liči se na jedan ružan san, bit će, desit će se, da kažem, to obuđenje, ono će biti postepeno, ali definitivno, tu sam prilično optimističan i treba samo malo strpljenja i discipline, i to je to. To je lepo čuti, malo optimizma u svemu ovome i nešto što je mene dosta obradovalo što sam videla jeste da ste vi na svoju platformu Kupujem Prodajem stavili sada i domaće proizvode, na primjer, to je jedan od načina prilagođavanja ovoj situaciji. Kako još tvoja firma prilagođava ovome? Jel se mnogo, rekao si nam već, da već radite od kuće, to nije bila velika promjena, ali generalno šta još se promenilo, da li na bolje ili možda je ipak bio izazov? Pa, znaš kako, što se tiče radnih procesa, na svu sreću nije se ništa promenilo, znači činjenica smo mi sad svi od kuće, zato što zbog prirode naših posla nije uticalo na naše poslovanje, to je jako dobro. Ono što jeste negativno kao i kod svih, da kažem, to je pad prihoda koji imaš. Međutim, mi na to gledamo kao na kontrolisanu stvar, tako da nismo, to je kriza koja je kontrolisana, znači nismo negativni što se toga tiče. Ogromna većina ljudi u firmi ima jako puno posla sada, zato što jednostavno ovo će proći i mi gledamo kako da čim prođe budemo, da kažem, vrlo korisnije kao što smo mi sada, još korisnije nego što možemo da budemo. Tako da, a ovo baš mi drago što si primetila, to je, da kažem, nešto što nam je palo na pamet, recimo, preksinoć i vrlo brzo smo implementirali, znači, za naše seljake, poljoprivredne proizvođače, prodavce na pijacama, koji su sad ostali bez pijaca, smo otvorili novu grupu koju ćemo promovisati svim, da kažem, raspoloživim sredstvima, da ti ljudi imaju mogućnost da besplatno, naravno, svoje stvari, odnosno svoje proizvode ponude onima kojima to treba. Znači, opet je cilj da se ljudi nađu, a oni će sami nekako uspeti da se dogovore što se tiče dostave. Računamo da će im puno značiti takva podrška i eto, to je, da kažem, nešto što smo sa velikim zadovoljstvom uradili. Nadam se i želimo puno sreće sa tim. Nadam se da ovaj sledeći put se čujemo da ćeš mi reći dosta pozitivnih utisaka u vezi sa tim. S obzirom na to da se bližimo polako kraju, prešla bih na pitanja. Imamo trenutno tri pitanja i pozivam sve druge da li na Facebooku ili ovde da napišete svoje pitanja za Bojana. A ja bih počela sa pitanjem s Facebooka od Marije Petrović, koja kaže koliko su osjećaj za fair play i uvažavanje osobenosti saradnika važni za jednog lidera? Jako bitno. Znači, to prvo nije lako, znači, opet postoji jedan skill koji se zove empatija i postoji čitav niz skillova koji imaju veze sa tim i interpersonalna senzibilnost i šira slika i situacioni menadžment, znači prilagođavanje čoveka različitim ljudima. Mi u firmi imamo puno različitih ljudi, zato što imamo svega. Znači, mi smo s jedne strane IT kompanija, s druge strane jedna marketing mašinerija i s treće strane oglasna platforma. Ljudi nas vide različito iz različitih uglova i to zahteva da se mi postavljamo možda čak i različito prema tim ljudima. Imamo ljude koji su multipraktik, koji su, znači, vrlo heterogena jedna ekipa i to znači, recimo, da mi koji se bavimo ljudima moramo da uzmemo u obzir da je jedan, ne znam, prodavac, a da je drugi dizajner ili bilo. I da ti ljudi potpuno drugačije razmišljaju i moraš da imaš puno razumevanja za, da kažem, tu različitost, moraš da imaš osjećaj za ljude, ne kao, da kažem, radnike, nego kao ljudska bić. Znaš, taj čovek dođe, recimo, pogotovo u ovoj situaciji dođe ili krene da radi, znači sad više i nema gde da dođe, nego radi od kuće, a moraš da razumeš da je on uplašen, recimo, i da je neophodno na neki način ga ohrabriti. To znači, ono što se mi trudimo jeste da budemo ljudi. To je ključna stvar. I nekako, to smo se trudili od početka da kultura naša bude fair, otvorena. To je, da kažem, ono što sam ja mislio da je najbitnije da mi kao kompanija ponudimo ljudima. Znači, ne, u nas recimo nema flipera, ne znam, stoni tenisa, lazy bagova i tako, jer
to je onako fancy šmenci interesantno za privući ljude. Mi mislimo da ta kompanija treba fundamentalno da bude dobro mesto za ljude, da bude jako zdrava kultura, da će oni moći jako lepo se osjećati, da će želiti da dođe na posao. To dosta zvuči, da kažem, izvodljivo u firmi koja ima 20-ak zaposlenih, kao što je Kupujem, Prodajem. Ali kakav je bio tvoj osjećaj, na primjer, u Telekomu koji si rekao da imao 30.000 zaposlenih u jednom trenutku? Kako u takvim okruženjima izgraditi tu posebnost kod radnika i ohrabriti ih? Znaš kako, on je imao svoju kulturu koja je bila vrlo prepoznatljiva. Međutim, naravno, u većem sistemu je, da kažem, problem izgradnje kulture veći, jer se onda taj sistem više oslanja na kulturu naroda, nego, da kažem, na specifičnu kulturu koju ti želiš u kompaniji. Recimo, jedna od kulturnih osobina Holanđana je poverenje, inherentnih kulturnih osobina, i to se jako lepo vidi, čak i u ovo vreme sada mi u Holandiji nemamo ono što zovu lockdown, zaključavanje ljudi. S druge strane, svi se ponašaju kao da smo zaključeni. Niko ne ide van kuće i tu vidiš jedno veliko poverenje, znači, naroda u državu i državu u narod. Mi, Srbi, nažalost, nismo, da kažem, to istorija je pokazala da nismo, da kažem, previše poverljivi, nekako to je, da kažem, jedna od prvih stvari koje smo hteli da rešimo unutar naše kompanije, znači u kulturnom smislu. Evo, vrlo prosto, znači mi kao IT kompanija nemamo registraciju vremena. Ljudi rade od kuće, mi verujemo da se svako, da kažem, ophodi prema poslu na najbolji mogući način i za sad nam ne pada na pamet da se teramo ljude da registruju svoje vreme da bi videli šta rade. Da, dobro poznata razlika između odgovornosti i discipline. Ali nadam se da će to baš u takvih kompanija kao što je Kupujem, Prodajem, gde gradite takvu kulturu odgovornosti i poverenja, moće se razvije šira odgovornost. Naravno, ovde samo moram da dodam da bi bio fair prema drugima. Znači, kad je kompanija veća, onda je to teže, naravno, i onda je to drugačija igra. Ja ne mogu sad da kažem sa te strane šta bi uradio kad bi to bilo, ne znam, stotine ljudi ili hiljade ljudi, stvarno ne znam. Da, svakako, mislim, sve zavisi od konteksta. Imamo sledeće pitanje koje se odnosi na to kako planiramo svoju karijeru ili razvoj kompanije. Pa kaže Ivan Biševac, da li preporučujete izgradnju strategije za karijeru, u smislu misija, vizija, principi, ciljevi, ili je to efikasno samo za preduzeće? Kakva su vaša lična iskustva? Prvo, zavisi od toga šta podrazumeva Ivan sa izgradnjom. Znači, ja mislim, treba samo dobro razmisliti. Znači, nije neophodno sad da se čovjek ubije od, da kažem, čitanja, pisanja, ne znam. Treba imati ideju. Znači, mnogo je zgodnije ako znaš gde želiš da ideš, da dođeš dotle, nego ako nemaš pojma. A vrlo često ljudi ne znaju i onda lutaju u suštini. Ti vidiš, recimo ja kad nam se jave kandidati za posao, onda dođu u nekom trenutku kod mene, ja i CV-a mogu da vidim da li taj čovek ima onu nit životnu koja povezuje sve što je radio i da li je ta priča logična ili on luta. Znači, mislim da je mnogo dobro da ti jednostavno sedneš, odvojiš malo vremena i razmisliš o tome šta bi ti hteo da budeš u životu. I onda da kreneš na tu stranu da se profilišeš, da se edukuješ, da... I to je ono što, eto, možda možemo da nazovemo životna strategija. A kompanija definitivno, znači, mora ozbiljno da se pozabavi time, jer ako imaš konkurenciju, onda da bi bio bolji od njih, ti moraš mnogo da razmišljaš o tim stvarima. I izuzetak je jedino ako nemaš nikakvu konkurenciju, počeo se, ali to je privremeno. Znači, onda je pitanje šta će se desiti kad se desi konkurencija i tako. Znači, negde bi zaključak bio da je potrebno imati neku misiju u životu i znati taj neki krajnji cilj, a onda da treba biti fleksibilan na putu do njega, jel? Pa moja preporuka to. Znači... Mislim, deluje mi realno gledano iz tvoje priče da to jeste tako, da si ipak bude fleksibilan i da se menja pomalo, ali da se ide u istom pravcu uvek. Evo, pazi, samo vratit ću se na onaj deo razgovora kad sam pričao o karijeri. Znači, ja sam znao od uvek da bi volao da imam svoju firmu.
Ja sam od malena znao da ću studirati elektroniku, jer me struje me jako interesovalo. Onda sam u datom periodu odlučio, odnosno znao sam da ću ići u inostranstvo, pa sam radio na tome. Pa onda sam shvatio da želim da menjam nešto, pa sam radio na tome. Znači uvijek sam pratio tu neku želju koja nije bila vezana za sutrašnji trenutak, nego, ne znam, za par godina od sad. Da, znači dugoročnije razmišljanje. Da. Imamo sledeće pitanje od Nebojše Vlajkovića. Zanima me koji biznisi će biti u potražnji ili koji će moći da se razvijaju kada se situacija u svetu smiri? Pa ja mislim da neće biti preterano velike razlike u odnosu na prethodno stanje. Znači, ovo je po meni jedna kriza ograničenog trajanja nametnuta spolja. Znači, nije ovde problem, da kažem, ljudski faktor, niti ekonomija, nego eto virus ili vanzemaljci. I onda kad imaš takvu situaciju, jednom kad nestane, stvari se vraćaju na staro. Jedino što u ovoj situaciji, da bi se borili protiv epidemije, moramo da budemo na odstojanju. Znači da imamo social distance, što oni kažu. I to menja, da kažem, ponašanje ljudi. U skladu s tim može da promeni i mogućnosti ili, da kažem, načine na koji neki biznis sad pružaju proizvode ili usluge online. Znači, desit će se veliki push digitalnih, da kažem, tehnologija, to je jedan veliki digitalni zamajac koji se sad dešava i to, recimo, treba na neki način iskoristiti. Sad je samo pitanje kad se stabiliše situacija, koliko će da splasne to. Znači, po mojoj pretpostavci, splasnući dobrim delom, ali dobrim delom će biti mnogo više nego što je bilo pre krize. Znači, recimo, online učenja, online usluge, bilo koje vrste, sve što je online će postati jako, jako interesantno ljudima, jer vide da je to mnogo efikasniji način. Znači, da gledamo onda nešto u oblasti poslovnih procesa, online aktivnosti i slično, ako tražimo neku priliku. Pa sad ja ne mogu da izvučem iz rukava sad, da kažem, ej, radi to ovo ili ono. Da, o mogućnosti. Imamo sledeće pitanje od Velibora. Preporuka knjige koju biste preporučili mladom sebi pred ulazak u menadžment i preduzetništvo. Je li moguće jedno da se izdvoji? Ja sam jednu knjigu pročitao 7 puta. To je autobiografija Lee Kochi. To je čovek koji je bio direktor Ford. I tu knjigu sam dobio od mog pokojnog teče u ruke. On mi je rekao, pazi, interesantno je jako da pročitaš. Ja mislim da sam bio još srednjoškolac kad sam je prvi put pročitao i to je, ona je uticala na mene. I svaki put kad bi čitao iznova, ja sam nešto novo učio iz te knjige. Jer sam sazrevao verovatno kao čovek, kao osoba. I onda sam bio u stanju da razumem te poruke koje su bile skrivene u tom narativu autobiografije. Tako da, eto, ja bi, i ono što jako volim da čitam jesu biografije poznatih ljudi. Čak ovde imam, recimo, jednu koja me čeka. Ovo je autobiografija Teodora Roosevelta. Tako da meni to jako, jako interesantno. Mislim da to može mnogo čoveka da razvije, mnogo više nego neka stručna literatura, ne znam, o managementu ili šta će. Sjajno, mi ćemo da objavimo naziv knjige na našoj stranici ili u komentaru live-a za sve. Pa dobro, ono je sasvim slučajno ovde na mom stolu. Dakle, aha, misliš na ovu Lee Kochi, da. Pa onda, recimo, evo, pomenut ću nekoliko, Jack Welch, Straight from the Gut. On je čovjek koji je vodio najveću kompaniju jako dugo, više decenije najveću kompaniju na svetu, General Electric. Znači, njegov razvojni put, pa onda Steve Jobs od Waltera Isaacsona, naravno, pa onda čekaj Robert Townsend, Up the Organization, to je posljednje čak koje sam pročitao. Znači, veliki ljudi su ostavili trag za sebe i to je fenomenalno. Znači, ako može da se nađe, a ima dosta tih knjiga, znači to bi, ja takve knjige mnogo volim da čitam, dosta se ne pročitam.
Dosta još jedan ovako nekonvencionalan odgovor što se tiče knjiga i drago mi je ovaj, da je tako i dosta ide uz naše, naš koncept druženje s liderom, znači da učimo drugih lidera kroz njihovo iskustvo. Mi ćemo objaviti znači, sve nazive ovih knjiga, tako da pratite nas na Facebooku pa ovaj, možete da ih pronađete. Imamo sledeće pitanje od Mladena Jovića koji pita šta to čini kupujem prodajem uspešnim. Ja bih rekao zato što je narodski brend. Znači, mi smo krenuli sa narodskim imenom, kupujem, prodajem, i svih ovih godina se trudili da za običnog čoveka damo najveću vrednost. Znači, sistem od početka do sada ostao potpuno besplatan za običnog korisnika, on je u procesnom smislu optimizovan za vrlo prosječnog čoveka. Naš fokus je bio od uvek na tim na ergonomiji korišćenja, čak toliko da smo zanemarili estetiku, svesno, jer smo računali da će ljudi prepoznati šta je to najbitnije, da smo mi sasvim u suštini obični ljudi koji su za naš svet uradili nešto, jednostavno prepoznajući potrebu, što je jako korisno i eto, mislim da je to najveći razlog. Jeste, funkcija platforme govori sama za sebe i to je ono što ljudi prati i prepoznaju. Da, ljudi prepoznaju da je to za njih. Znači, to je narodski brend za narod. Divno zvuči. Imamo sledeće pitanje od Mladena Jovića. Isto, koje je najgore stanje ili osobina lidera za biznis? Pa, odsustvo empatije. Znači, to je čovek koji nema osjećaj za druge ljude i koji menadžuje ljude tako što im spočitava greške ili ih kažnjava. Po meni, znači, ima i gore toga, to management by fear. Znači, ako imaš, to možete vidiš, recimo, odeš u neku firmu i onda tu prvi čovek, ne znam, misli se tresu kad treba da ga pitaju nešto i to, mislim. I onda ceo taj biznis zavisi od intelekta tog čoveka, da li on može da kontroliše stvari ili ne, to po meni jako loše za biznis. Ovo, i može da kažem za neke male sisteme da pije vodu, ali u velikim sistemima gde postoji puno konkurencije nema šanse. Znači, znači, empatija, razumevanje i ono što si već pomenuo, verujem da posmatramo zaposlene kao ljude, a ne kao zaposlene. Pa kako ne, da. Lekcije. Imamo još jedno pitanje, naravno pišite još pitanja ako imate, sa Facebooka Marija Petrović. Da li je često slučaj da državna preduzeća uništavaju motivaciju i inovativnost svojih zaposlenih? Verujem da su srpska državna preduzeća. Ja mislim da generalno širom sveta taj problem postoji, sasvim moguće. Ja nikad nisam radio sem na univerzitetu, ali tamo sam imao odličnu saradnju sa ljudima, tako da nemam to iskustvo, ali sad pitanje. Znači, sasvim moguće. Znači, ako ti imaš vrlo rigidne radne procese, ako se ljudi traži da samo ispunjavaju, i da ne koriste intelekt, onda se vjerojatno razvija neka odbojnost, neko otuđenje od tog posla i to ljudi vide sad, oni koji su korisnici tih usluga ili proizvoda državnih preduzeća, ne znam, mislim. Da, verujem velike firme, ovo što smo pričali, mislim ti veliki sistemi jednostavno. Ne, gledaj, veliki sistemi oni mogu da budu sjajni. Znači, eto, KPN, firma koju sam ja radio, je izuzetno u tom smislu, veoma customer centric. To je država u državi koja je potpuno, da kažem, ima onaj preduzetnički modus operandi. Gde kada odeš u shop ili pozoveš customer service, ti ćeš videti u suštini vrlo fine ljude, naravno ako se probiješ kroz onaj IVR, i tamo postoje procesi koji moraju da garantuju kvalitet na toj skali. Da. Ali u principu to dosta zavisi od kulture unutar kompanije, od prvog čoveka, šta on želi. To čak i državni sistem može jako da bude dobar, samo je pitanje to nasleđa, znači da li kultura bila, da kažem, nezgodna, pa je sad problem veliki, novom čovjeku promeniti kulturu, tako.
Stiglo nam je baš zanimljivo jedno pitanje sa Facebooka, a to je, a da li si ti nekada nešto kupio ili prodao preko Kupujem prodajem? Jes. Evo, kupio sam, evo jedan sat Junghans, tamo mi stoji. To je zadnje što sam kupio, to je nemački sat, sjećam se carinika na Beogradskom aerodromu, u Srbiji sam kupio naravno. Ove, kad je tražio da mu otvorim prtljak da vidi, na skeneru je video sat, ja mu kažem nemački, on kaže pa nemački sat je najbolji na svijetu. I ovaj, prodao sam markice, ovdje u Hagu ima jedna filatelijska radnja, iz nekog razloga oni drže markice raznih zemalja, i to, da kažem, iz raznih perioda. I ja sam, recimo, tu kupovao srpske markice. I onda sam ih prodavao na Kupujem prodajem. Ovaj, čisto da vidim kako ide. I jel ti vidite kako ide to? Kako super, dobio sam 4 review-a pozitivno. Sjajno. Inače sam korisnik po davno, ali nisam imao prilike, zato što sam ovde, nisam imao prilike da trgujem puno, ali eto, te stvari jesu. Ovo je baš bilo lepo zanimljivo pitanje, da zaključimo sa pitanjima. Ja imam jedno poslednje, to je koja je tvoja poruka za mlade privrednike koji su naši članovi, koji nas prate, koji žele da se upuste u preduzetničke vode, jedan onako poslednji savet, poruka? Čekaj, šta bi tim ljudima najviše značilo? Pa najviše bi značilo da budu otvoreni prema savjetima, da nađu ljude koji su dobri u nečemu ili koji imaju puno iskustva i da budu otvoreni prema savjetima, prema tim savjetima. Znači ja znam sad sebe pre 20 godina, nisam baš bio toliko otvoren, da budem iskren. Mislio sam se najpametniji u to vreme i... mislim da bi mnogo više napredao da sam imao drugačiji stav. Mene nekako, da kažem, tokom karijere šamaralo, da kažem, svašta nešto. Obično ljudi na poslu i tako, i onda tek nakon tih šamara sam ja se tada osvješćivao i krenuo da se bavim sobom. Da, to je u suštini možda najbolji savjet, da krenu što pre zapravo da razmišlja o sebi. Ne u onom egoističkom smislu, nego u smislu introspektivnom. Da se zapitaju gde su, u čemu nisu dobri. Šta ih remeti da budu bolji, a trebalo bi im za razvoj. I tu ljudi toliko ima da se lepih stvari pokrene jednom kad stanete i kažete čekaj, ja nisam bio dobar u tome, ajde da vidim šta je razlog i da li ja mogu to da popravim. Ja mislim da je to ključna stvar. Znači krenuti relativno rano da se baviš introspekcijom. Važi, hvala ti mnogo, to je sjajan savjet. Deluje mi da smo kroz cijel ovaj razgovor se može videti par tvojih glavnih poruka. Pre svega to je da posmatramo, jel te, svoje greške, svoje postupke, da vidimo šta smo mogli bolje, šta možemo sledeći put bolje, da pratimo svoj osjećaj, rekla bih, i da lako pravimo neke promene kada želimo da idemo ka preduzetništvu, da čitamo autobiografije lidera i da slušamo tuđe savete. Sve to negde mi i želimo da pružimo kroz ovaj koncept, tako da bih ovako na samom kraju, mada mislim da čekamo još jedno pitanje, pozdravila sve koji su učestvovali danas, koji su gledali ovo, što ste slali pitanja. Imaćemo još ovakvih događaja u narednim nedeljama i mesecima. Pratite nas da čujete još nekih saveta i da onda poslušate i Bojana da primenite te savete sad na početku karijere. Aha, ovo je bilo zahvalnost jedna od Vladimira. Hvala Vladimire i tebi što si učestvovao. Bojane, hvala ti mnogo na vremenu, na savetima, na sjajnim razgovorima, energiji. Zaista je bilo zadovoljstvo slušati te. Ja znam da sam se ja inspirisala posle ovoga, nadam se da su i drugi. I bio je lep beg iz ove stvarnosti sa pandemijom. Mislim, da, hvala tebi, Nataša, super. Veliki pozdrav. Držite se, ljudi.
Veliki pozdrav svima, družimo se na narednim događajima. Ćao.